Dobro jutro. U rubrici o top formi ovoga jutra predstavit ćemo vam fitness program Zumba. Moje ime je Iskra Hadžić, ja sam licencirani instruktor Zumba fitness programa, kao i Zumba Tomic fitness programa koji je namenjen deci. Nalazimo se u Fitline Gymu, u mom radnom mestu. Zumba program je kardio fitness program inspirisan latinoameričkom muzikom. Specifično je za njega da je jako jednostavan, znači može da mogu da prate svi vežbači bez obzira na to da li su se nekada bavili plesom ili ne, imaju li iskustvo u vežbanju ili nemaju, kombinuje jednostavne plesne pokrete sa zabavnom muzikom i cilj treninga je da vam u isto vreme bude i zabavno i opušteno, da se relaksirate, da izbacite negativnu energiju, ali takođe i da se oznojite i da se iskačete i da potrošite čak od 800 do 1000 kalorija za jedan sat treninga, koliko traje prosečan trening zumbe. Znači, vežbaćete, a nećete to ni osjetiti. Slogan Zumbin je svaki čas je žurka i bukvalno se tako i osjećaju oni koji dođu na trening. I moje drugarice znaju, svaki trening je kao neki izlazak u grad gdje dođete da se izđuskate, odete kući, bude vam veselo, zabavno i naravno svakim novim časom se napreduje, ali opet kažem, sve je jako jednostavno, pogotovo se trudimo da prilagodimo trening svim starostnim grupama, svim uzrastima, svim nivoima uvežbanosti i opet kažem, ne morate da imate nikakvo plesno predznanje, niti iskustvo u vežbanju, kroz 2-3 časa već se lagano ulazi u štos i naravno kao i za svaki drugi trening, ne odustajte ako se možda postidite ili ako osjetite da vam ne ide, samo nastavite, komunicirajte sa instruktorom, to je vrlo bitno, što god vam nije jasno, on će vam pojasniti, ali opet kažem, stvarno je sve jako jednostavno, prilagođeno svima. I već sa prvim treningom sigurno će vam zumba ući pod kožu i nastavit ćete da dolazite 100%. Sada ćemo vam praktično prikazati kako sve to izgleda. Tu su moje devojke, Marija, Milena. Može jedna pesmica? Kes, kes, kes! Ajmo, noge! Ajmo, guze! Ruke! Očaramo duh koji vlada na treningu zumbe. Ovo je bila reggaeton pesma. Inače, zumba komponuje razne plesove. Osnovni su reggaeton, merengue, salsa, kumbija, samba iz Brazila itd. Na kraju treninga naravno uvijek je preporučivo da se popije gutlje vode, što su i moje drugarice uradile. To je to. Dođite, probajte. Nadamo se da će vam se dopasti. Uživajte i zumbajte.